baš kavaljer, ono fazan. Volio je meni u kožnim sedištima i te fore, ono. Da. Ovo mi učitavnici moram da štrebam, znači imam kolokvijom sutra ništa, ne znam, bukvalno. Ajde, pa. Dobro, evo, ortak, evo, samo nastavite si stav. Aj, stvarno. Što je problem? Sorry. No, što učiš ti, a? Možda da obim, no. Kvazikonformni harmonijski preslikavanje teorije pseudodiferencijalnih operatora. Ja sam na postdoktorskim studijama iz matematike, a imam već 22 godine, znači katastrofa, tako da te molim, ako ti nije problem, da me ostaviš na miru da učim. Hvala. Jo, a meni se tako ne uči, znači, užas, ono. Hoćeš možda na pauzu, na kaficu, a? Ono, posle ko zna. Jel ti čuš mene šta ti ja govorim? Imam ispit za mjesec dana, moram da učim. Ostavi me na miru. Hvala. Je li uspoš na rezeto flomaster sa lila šljokicama? Ja sam baš taj zboravila. Evo mi imam olovu koliko ti treba, HB. Ne znam. HB olovu? Da. Pa si normalan ti? Pa ko još piše s tim čovječom? Šta je s tobom? Aj, ne idem, ne šluftiram još malo. Dobar, te presmešni su, realno, da. Si glupo četina iz Mitrovića. Ljubavni car. Ustaj! Alo, pa šta vam je? Sam sanjala. Halo? Profesore, vi ste? Jaj, pa večeras, ne znam, večeras, mislim, taj kolokvij sutra što imam, ono, učim, baš, ono, učim, da. A posle večera da provežbamo gradivo, a? Da, to bi mi stvarno značilo. Da, važi, vidimo se večeras onda, okej. Pa, luzeri, Maja ide da završava fakultet, a vi punite tu,
I onda na birovu rada i sam gdje ćete da trebam. Ajde, izađi napoj, molim. Evo ti marker, da ne pišeš više HB-a olovkom. Yeah.